Evo, poštovani građani, vanredna situacija u cijeloj zemlji, vanredna situacija u Rači, ali nastavljaju se započeti ugovori, odnosno privode se kraju. Opština Rači ove godine nastavlja sa izgradnjom infrastrukture, planirano dosta kapitalnih investicija, za sada dva putna pravca koja se finansiraju iz budžeta lokalne samouprave, posle putnog pravca Manđupe, evo sada u selu Viševcu put Radulovac, put koji je planiran za ovu godinu, privodi se kraju, završavaju se radovi. Opština Rača ima više pravaca planiranih za ovu godinu svojim budžetom, vidjet ćemo kako se bude odvijela situacija sa financijama. Za sada završetak ova dva putna pravca zaista bitna za ovaj deo naše opštine, bitna za ove žitelje mesne zajednice Viševac. Drago mi je da sam danas sa nama. Čekali su malo duže na ovaj put, ali evo, održali smo obećanje, završava se i taj put. U planu dva puta u mesnoj zajednici Đurđevo, put u Cukiću i Velikim Krčmarima za sada. Očekujemo raspisivanje javne nabavke, ako sve bude išlo po planu, očekujemo vrlo brzo i završetak tih stvari. Takođe želim da najavim do kraja nedelje završetak uređenja ulice ispred fabrike za otkup i plasman meda. Finansira Vlada Republike Srbije, takođe jedna bitna površina za uređenje naše lokalne samouprave i rešavanje problema sa kišnom kanalizacijom. Privodi se kraju i taj deo posla, nadam se da ćemo do kraja nedelje biti u Rači, da to zajedno ovekovečimo i da se završi i taj pravac. Kao što rekoh, zaista dosta stvari planirano u ovoj godini, vidjet ćemo u skladu sa situacijom, sa financijama, nadam se da ćemo ispoštovati sve zašto smo pripremili dokumentaciju i stavili u naše finansijske planove i budžet naše lokalne samouprave. Eto, svi su obećavali da će neko nešto da uradi, međutim dočekali smo da naša lokalna samouprava uradi nam put i sad idemo dalje.